Ode nokat. Ostala bi šapa u ovo. Bloopers. Među kurac. Koliko gej, bet. Jako gej. Ej, ali imaš cekere za suc? Ima i ja. Aj, neko da mi da. Ženske, taman. Ako ima. Pa, ženske su često da neki. Da. Ponosno nam buna majici ako nam treba da posle za onaj kadar. Kadar? O, želim ja jedno i sve. Ja sam svoj, pa idem buna majici da ode. Se, se. Fuck. Ja stream. Da? Idemo. Ej, dobro smo svi gospod. Da. Sitne radosti. Ajde, užasno je, bre. Ama boš! Užas. Užas. Ja bez detekcije. Još u tebe vidi šape što si... Šape su i ti ne rade. Sve se gledaš. Nego nećeš. Moje tebe. Ja bih to ovako rekao. Ja bih sam rekao to. Samo... Živo istine. Ili malo, da. Samo da vidim gde su šape. Au, bre. Šope su bitne. Šope. Aha, pa je ovo, okej. Ovo sunce nas jebe. Jeli? Aha. Čekaj. To ovako radite... Ma spot snijamo. Neki spot? Da. Ali mogu ja tamo oko spota da se, da uđem i ja pa da vidim? Mož. A šta ćeš? Mož, mož. Šta ćeš? Mož. Pa, ništa, samo ajde kao... Možda se javiš, možda se javiš, ajde dođi. E, uzmi ovaj metlu, nešto. Neko mi je ukrao sok, druži. I do njega samo, ovaj. Neko mi je ukrao sok, jebe. Pozdravi se s njim, aj. Sam pozdravi se s njim, ili nešto, dajmo. Da. Ja ću da sedem gdje su njim. E, nemoj, ne možemo, sad smo vidjeli. Ajde to se nađe ti, to je tamo. Da, ajde, re, doći vamo. Evo ti ovdje, šta ima? Senka. Ne treba da se vidi da je čovjek. Ne treba da se vidi da je lik ono. E, stani ako hoćeš, stani ovdje na čošak, ja ću ovdje da uđem. I ja ti se kao, ja ti mahnem i... High five, nema. Da, e, to, samo kao, baciš mi, baciš pet, ono. Da. Ajde, to je samo baciš pet, kako vi kažete. Ajde, tu, stani kod, stani tu, kod tog lima. Malo još, još malo nazad, još malo nazad. Nasloni se na ovo, nasloni se. Slobodno, onako, prirodno, opusti se. Zle. Da, to, ajde. Ajde, pa snimaj. Ajde. Da gore ruke. Ti reci kad može. Može. Ne, čekaj. E, sad. Ajde. Što nema nigde? Nema ljudi, nič. Ovo je isto dobro, to je isto dobro. Eto, paradajsa. Pa nesu, pa nesu. Najjače. Hajde. Kako se zove? Pa ne znam, ovo nisam stvarno rekao mazno paradajs. Dobar je. Hajde. Tako da, ono. Ajde. Da li mi treba još nešto osim ono oko paradajsa? E, jeste. Samo
Ajde, idemo. Da, to si. Što je njanja napravila za kućići kabanice, brate, zvali to. Oh fucking hell, man. Vidio. Da, ja. Ja. Zapravo imam ideju za kadar, hajde. Ti reci kad možeš. Može? Gegaj se, nemoj da zaboraviš. Glava, gore malo. Lucenk, eto. A malo ruke, malo gore, dole. Samo treba ovo da radiš. Malo ovako, aha, dobro. Da, i ono negde na pola puta uradi ono da se vidi da imamo artikulaciju. Aha. Može. Ajde, prvo mi gledi sada. Okej. Da, nastaviš isto. Okej, okay. Samo ovo povučiš. Slobodno. Oh, kako si vratio ujo, vrati. Super je bio. Danas! Ajde. Strong, brada, strong! Ovo baba ne može uspjeti. Nice, nije. Uspješno. Uspješno, a? Ja, ja. Je li bilo uspješno? Valja, valja. A šta, da li je bilo? Uspješno. Ko je to? A ko je to? A ko je to? Good. Ovako. Možda pogledaš gore ili tamo, da? Tako, da. Eto, ovdje se lijepo. Dobro, dobro. Masko u sobi, finish. Da, evo. Ja. A i onda treba samo ruka da donese ono kapućinu. Ode nokat. Te znam da se vidi. A, bravo, počeo si. Joj, sorry. Kaj račeš, što rade? Ajde, može. Slobodno. Ne uvato! Jebem ti sunce, vidio si, bat. Mamu ti jebem.
Aj. Mogu se te uzeš da digneš ovako u nebo. Ne mogu da jebete, uf, čekaj. Bukalno i uzmi ovak. Da, da, daj. Dođi, dođi, a neće, kurac. Pa ođi. Dođi, pa ješ. Uzmi ti, daj meni samo i to to. Aha. Uzmi sobno. Ježi kurac. U potoku ribu lovim, a odnesem me da njoj. Šta još beše medved radi, voleo bih ja da znam. Ah da, sad se seti, spava čvrsto zimski son. Aj na kaficu. Ovdje? Jedna kandice, mislim jedna. Ovako horor, brate. Tako, ovako. To. Ovo posljednje kako ih ne mi pusti. Ustavljaj posle. Ajde, ješ. Možda gledaj sada. Aha. To je to, brate. Ubaci samo desno. Sve se Vuk. Drago mi. Da, da, da. Ćao vam. Ćao, Mihajlo. Miloš. Opa. Ćao, ćao Marko. Ajde, ajde. Sada je. Još skroz. E, to, bravo. Još malo. E, tako. E. Kocka. To je ono, pogledaš. To. Hoćeš da kupiš po kontinentu? Fight! Well, I don't see quite what... Ali kako dolaziš? Sim, kako dolaziš? Da. Mislim, ima... Da, da. Ima scena kad te kupaš. Da, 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 a sada... Ima neki kontejner možda. Možda neki drugi kontejner, ali... Ovo ima, ovo je lep, ajde. Ajde, iza mene, iza mene. Ja se vidi lepo šape u kadru? Ako? Ako? Ako, brate. Ako. Ovo je sam to vidio, ovo sve. Žako da. Art kvadr radi. Pa da, da ću kod tega. Ustaviš tako kod mene. Kod mene ni ne može. Kada medved selom prođe i nekoga uvredi, ne okreće obraz drugi, već mu šljagu zavali. Ko s medvedom žegu tera, mora shvatiti, stići će ga strašna šapa i u kolibi. Jesi nimaš Paju? Dobri smo, da. Okej, okay, i sad snimamo. Sad kreni. Da, ja kao ti trubim, sad pogledaj u mene. No.
čekaj, čekaj. Ostao bi šapa u ovo. Bloopers. Zarobio se medveda. Da. Šta mi sad tu neki medved me neki smara ovdje, znači dosta bre. Eto. Kako je bilo, Paki? Jel se vidjela? Jel se vidi faca? Aha. Ovdje me neki medved smara, ja ne... Medved! Aha. Vidi se. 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 Vid